Jovana i Srđan. Festival nove umetnosti je trodnevna umetnička manifestacija koja će se ove godine održati prvi put u Kovinu. Petak, to je 14. oktobar, na programu su dva besplatna koncerta i na jednom će svirati naša današnja gošća. Ona je najpoznatija džez saksofonistkinja Jasna Jovićević. Dobro jutro, Jasna, i dobrodošli. Dobrodošli. Dakle, Pančevo, Beograd i Kovin. Je li tako? To su te lokacije. Zašto baš Kovin? Zašto je pao izbor na taj lepi srpski grad? Pa ja pretpostavljam da je to vezano za saradnju sa kulturnim centrima. Ja pretpostavljam da je ta neka dobro usklađena saradnja, pošto je prošle godine bio prvi novi festival, samo u Pančevu, a ove godine drugo izdanje se proširilo i na Pančevo, Beograd i Kovin. Dobro, ali sve u svemu, dakle, čini mi se da počinjemo polako da razumemo, da volimo i da shvatimo džez muziku u Srbiji i nije se toliko pričalo ni medijski ranije o džezu, a pogotovo se nije pričalo po manjim sredinama. Beograd je nekako bio centar džeza, ali se to menja vremenom. Ili imate taj utisak? Pa jeste malo decentralizacija uopšte kulture u Srbiji, što je dobra vest, jer uvek je sve bilo u Beogradu. Džeza je uvek bilo. Srbija jeste veliki džez centar, uvek bio. Bila je jedna stanka od 15. godina što se tiče džez scene, ali ona opet cveta i to je sigurno. Sve više škola, sve više institucija, sve više kulturnih centara koje podržavaju džez muziku. New Spark Orkestra, dakle kakav je to, projekat? Pa to je onako neka moja lična priča. Ja sam saksofonistkinja, što se neće ispostaviti danas, pošto će se igrati nešto drugo, ali sam ceo život žena među muškarcima. To je neka moja životna priča. I ovaj projekat se radi kroz moje udruženje građana. Ja sam vođa projekta i to je u stvari ženski regionalni jazz big band. To je 13 jako talentovanih, jako muzikalnih žena iz celog regiona koje su se skupile zajedno i mi sviramo svoju autorsku savremenu jazz muziku. Kad dođe neki muškarac... Kako je to? Kako je to muzika? Pa, osim što jeste poenta na afirmaciji žena u regionu, pošto je jako mali broj žena koja se uopšte bave instrumentalnom džez muzikom, drugi akcenat je odmah na savremenom stvaralaštvu, odnosno da ne idemo nazad, da ne sviramo, da ne samo da bude izvođenje muzike, već stvaralaštvo, nova muzika, novi džez, savremeno, avangardno, znači kako god samo da je naši novi. Jer vama potpuno svejedno kad vam kažu organizatori svirate u Kovinu, u Svilajncu, u Beogradu ili u Nišu ili u Novom Sadu, ali to vam potpuno svejedno jer je za vas nastup. Prilazite nekako istim kvalitetom i odricanjem i žarom ili ipak ima razlike u čemu? Nastup je nastup. To je ta energija koju mi stvaramo na bini, stvaramo interakcijom sa publikom i publika je publika, mi smo mi, muzika je muzika gde god da smo. E, tako će biti muzika i ovoga jutra. Šta ćete našim gledalcima otvirati? Pa pošto ovo jeste festival improvizativne avangardne muzike, bit će neka kratka improvizacija na space dramu. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Dok se vi ne pripremite da...